Jedan od najhladnijih dana ove zime nije bio pogodan za dolazak na Savu. Ipak šabački atletičar, nekoliko najupornijih građana i Jato Galebova nisu odoleli zimskim čarima koje pruža šetalište na obali reke. Svakodnevno šetam, svaki dan, bez obzira na vreme, na padavine, nije bitno, svaki dan šetam na ovom delu puta. Recimo, od pore Save idem tamo iza silosa, pa onda idem ovde do mosta ovoga, pa se vratim i onda svaki dan idem tamo. To mi je običajna šetnja. Rekao mi je to lekar, bio sam kod lekara, pa onda kaže samo šetnja, ali umerena šetnja. Dolazim zbog ovog malog smrća da ga prošetam. Svaki dan dolazim, pola sata, 15 minuta, kako njegova volja. U stvari on mene šeta, ne ja njega. I koristite i vi da se... Pa koristim ja malo da se ja prošetam, da prođem malo. I kako vam izgleda sad ovaj Sava pod? Pa odavno nije bilo ovako, davno nisam vidio, par godina kako nije bilo ovako baš. Baš je sada hladno i smrzlo. Skoro mjesec dana mrzne ovako. Najvažnije je da na Savi nema nagomilanog leda niti stvaranja čepova. Problem ima i građani sa privezanim čamcima na obali kojih nisu izvadili na vreme iz reke, tako da su sada okovani ledom. Šta će biti sa njima i kolika će šteta nastati, tek će se vidjeti kada se led otopi.